Pa ti imaš neku muziku unutra, ili? A, evo, to je muzika za našu glasbu. Neki su upravo došli u sportu sa zemlom. Što to je? Ja sam gledalno kuo kad se okrenuo na stranu. Pa jel? U stilu čitav puta kuziš. Sreće da ste vi bili na konstruktorima, onda smo, ja sam imao svjetlo vaše lice. Ja ću bi ja prošao. Kaj, za dole? Ne bi ja. Gdje bi ta kamera još ekrana? Ja sam bi još. Aha, imam. Pa ti si bili ispred, ali ne bi ja prošao. Ne, ja sam... Znači, pustilo bi mene da prođem.